Ovo je gospodin Radulović, moj prvi komšija. Već smo se upoznali. Jeste, poznajemo se. A ovo je gospodin Trajko Gavrilović. I njega poznajem. I njega znaš, da? Jeste. Dobar dan, dedo. Nisam ti ja deda. Nisam mu ni ja tata. I da me oslovljavaš sa gospodine Gavriloviću. Oći, dedo. Znači, svi se ovde sad znamo. Apsolutno. Znamo se, vrlo dobro. Dobro. Zete, vidiš, gospodin Trajko kaže da je tamo, ispod onog mog hrasta, tamo, zakopao jedan ćup. Kakav ćup? Znaš ti dobro kakav ćup. Lele. Znaš, Zete, znaš. Zato što si ga ti iskopao. Ja iskopao ćup? Aha, ti ili onaj tvoj vata, ili zajedno, kao đavo i njegov šegrt. A posle si na sudu izjavio da je kopao gospodin Radulović. Pa ti si mi, tato, to rekao da izjavim na sud. Čuti, sram te bilo! Ovo zamenjuješ teze i hoćeš da me posvađaš sa mojim najbližim komšijom. Pa ti si se sam svađao s njega, nisam vas ja posvađao. Sram te bilo! Nisam ja ovde pred tribunalom, nego ti! I odgovaraj na postavljeno pitanje, kratko i jasno. Da li si ti iskopao taj čup ili nisi? Lele, tato, kakav čup? Opet on, kakav čup, gospodine! Gospodine Panduroviću, ja ću da puknem, ja ću da poludim, ja ću da eksplodiram. Evo ide kafica. Pa ko ti je rekao kafice? Ko ti je rekao? Nisi mi rekao. Ma, nosi tu kaficu tamo, nemoj da nas kombiniraš, vidiš da radimo. Šta ti je to? Ajde, nemoj više da dolazi. Zatvori ta vrata. Dobro, ja. Gospodo, izvinite. Gde smo mi ono stali? Pa, gospodin Gavrilović je hteo da eksplodira. Jesam. Ne, gospodine Panduroviću, ja ovo više ne mogu da slušam. Ne, molim vas, moram. Nemojte da se nervirate, molim. Gospodine Trajko, recite vi nama tačno, šta ste vi to u stvari tamo ispod mog hrasta zakopali? Mislim, šta je to bilo? To je bila jedna velika mlekarička kanta. Kanta? Za mleko, ja sam je ubio i zakopao sam je u zemlju metar i po duboko. Metar i po... Pa dobro sad je li kanta ili ćup? Molim? Rekli ste da je bio zakopan ćup. Da, ćup. Je, ćup je bio mali. Pa sam morao da uzem veliku mlekarsku kantu da bi moglo sve da stane unutra. A šta je to? Stalo sve. Šta, gospodine moj, zlato, kile i kile dukata, zlata nakit, šatovi, ogrlice, narukvice, dijademe, zlatne tabakere, 20 kila zlata, gospodo, 20 kila zlata je bilo u toj kanti bisera, briljanata, u toj mlekarskoj kanti. Ja sam do toga, posle toga, gospodo, dobio kilo, znate, pa sam, gospodo, pa sam morao da se operišem od bruha. Komšijamo na mi. Ikonu gde držiš? Ajde tamo. Pred ikonom Svetog Jovana Krstitelja, zaštitnikom ove kuće, evo, kunem se da nikad nisam video opisanu kantu za mleko, napunjenu navedenim predmetima od zlata. Evo, tako mi Sveti Jovan pomogao. Komšija! Kuneš se na moju slavu, što se ne kuneš na svoju. Sveti Jovan je i moja slava, komšija. Isti svetac štiti i tebe i mene, mora mi. Pa mogu i ja da se zakunem, tato. Moja slava je Sveti Đorđe, a ću da se zakunem na tvoju. Na moju nećeš. Pa ja sam član ove kuće i kao presetko ću slavim i tvoju slavu. Ćuti, krivokletniče jedan. Već si jednom lagao na sudu da je komšija kopao. Sram te bilo. Onda ću se zakunem na crkveni kalendar. Na Svetog Đorđa. Na sud sam lagao, tato, po tvoj pritisak, ali kod Svetog Đorđu nema laganje. On je aždavu te pao, pa te neće nas. Kunem se u Svetoga Đorđu da moja ruka nikad nije brknula ispod taj hrast i da za nikakve kante ne znam. Tako mi Sveti Đorđe pomogao. A možeš i nesrećno da se zakuneš da kantu nije iskopao i onaj tvoj brat, onaj Tihomir, a? Mogu da garantujem. Ne da garantuješ, da se zakuneš. I to pred Svetim Đorđem koji je proburazio još daj. Pa nemam ovlašćenje da se zakunem. Ne me opunomoćio, ali mogu da garantujem. Moj bata je pošten čovjek. Pošten?